Mister Bean. Retka ptica. Aha! Da. Da vidimo. Gde je ta ptica? Da. Imam te. Pa, mislim da je to sve. Šta? Čoveče. O, dobro. Da, to je ta slika. Da, to je ta ptica. Dobro. Tamo ću da idem. Eto ga. Aha. Dobro jutro. A jeste li videli ovu? Ne. Pa, da vidimo šta možemo da učinimo, a? A mogu li... Da, važi, šta god. Hvala. Izvinite. Pardon. Izvinjavam se. Pojeo. Dobro. Brzo, pogledajte, tamo! Gdje? Šta? Šalim se. Šta? Odoh ja sad. Zdravo! Psst. Izvinite. Šta kažeš, Medo? Dobra ideja! No, dobro. Da vidimo. Dobro. Tamo. Evo ga.
Odlično. Tako. Nego, koje ptice mogu danas da vidim? Vidi! Eno je meno! Dobro. Zdravo! Upravo sam je video. Nema šanse. Gde si to video? U mom dvorištu. Pogledajte. Šta? Za mnom. Hajde brzo, idemo. Čekajte. 5 funti, molim. Hvala. Hvala. Hvala najlepše. Ne vidim je. Gdje treba da gledamo? Sigurno je otišla na spavanje. Šta? Da? Pa dobro. Vreme za pokret. Dođite sutra. Ali tek smo platili, nema smisla. Gdje je? Evo je. Dobro. Imam bolju ideju. Da probamo ovako. Dobro jutro. Zdravo, opet mi. 5 funti, molim. Hvala. Hvala. Hvala vam. I dalje je ne vidim. Nema je. Pogledajte, pogledajte, eno je. Opet je otišla. Eno je. Vratila se. Čoveče. Šta je ovo? Lažnjak. Prevario nas je. Evo vam vaš novac. Zdravo. Šta? O, nebesa, vratite se, vratite se! Tamo je ptica, ona ptica, Da, to smo mi. ali, ptica je tamo, pogledajte, ptica, stvarno! Vidite, pogledajte, evo je, ali evo je,
O,